Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Otvoren za sve vas sve do podneva. Meni se pridružio gospodin Dragoslav Mršević. On je sekretar Socijalističkog pokreta Srbije, Udruženja građana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dolazite iz Obrenovca. Kakva je situacija? Kako je stanje na putevima? Evo, nemamo izveštaj Automoto Saveza Srbije, ali imamo izveštaj gostiju. Pa, stigao sam do Beograda. Put Obrenovac-Beograd je prohodan. Dobro, da, to su ti neki glavni putevi koji prosto moraju biti prohodni. Tako je. Htjela bih da evo, se iskoristim vaše prisustvo, da se malo vratimo unazad, recimo na 2014. godinu, jer je tu bila jedna specifična situacija, i da malo objasnimo građanima kako je to bilo 2014. godine za vreme tadašnjih izbora. Pa, baš specifična situacija, pre svega zbog mene, jer ja sam tada predvodio Obrenovačku listu Socijalističke partije Srbije na beogradskim izborima kao predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije i tada jedan od funkcionera u Obrenovačkoj opštinskoj vlasti. I mi smo na tim izborima 2014. godine, mislim na SPS u Obrenovcu, osvojili 15% podrške građana Obrenovca. I specifičnost je u tome što vidimo da danas praktično moja partija, ja moram da kažem 27 godina sam socijalista, ne menja se to, to se rođenjem na neki način stiče, a ne učlanjenjem. I meni je naravno srce tamo, ali prosto sa žalom konstatujem u kakvim danas okolnostima SPS izlazi i sa kakvim, da kažem, sa kakvom zaostavštinom u protekle 4 godine, a kakvu smo imali mi tada. U periodu od 2008. do 2012. godine SPS je u Beogradu, a i u Obrenovcu, bio na vlasti praktično sa Draganom Đilasom, sa grupacijom koju je on predvodio. I ta politika koju smo zajedno kreirali, gde je on bio gradonačelnik i gde se zaista reč Socijalističke partije Srbije je program za koji se zalaže i sve ono što ona treba da zastupa i tada je zastupala, tiče se običnog građanina, običnog čoveka, je na najbolji mogući način prezentovalo, imalo svoj prostor, imalo svoju primenu i to je tada naravno rezultiralo sa tih 15% podrške. Ja ću samo da podsjetim na neke od da kažem, elemenata te politike koje su tada bile prepoznatljive i za Dragana Đilasa i za Socijalističku partiju Srbije i za nas koji smo tada zajedno sa Đilasom tu politiku sprovodili. Recimo, 2011. godine u Beogradu, u svih 17 beogradskih opština, deca koja idu u osnovne škole od 1. do 8. su imala besplatni udžbenik. Grad je za 4 razreda, znači Republika, Ministarstvo prosvete je tada obezbeđivalo udžbenike od 1. do 4. grad od 5. do 8. Trudnice, porodilje nisu razmišljale o tome da li će im se odbiti naknada u onim danima, odnosno onim mesecima kada su na trudničkom ili porodiljskom. Tu razliku je nadoknađivao grad. Mi smo tada praktično na mnogo primjera pomagali običnim ljudima kroz raznorazne projekte koje će danas biti samo unapređeni. Penzioneri, 4 puta po 4.000 za penzionere koji su imali ispod 20.000 penzije. To je zaista bila jedna ozbiljna pomoć koja je tim ljudima mnogo značila. Gradila su se brojna obdaništa, škole, školske sale i tako dalje. Tako da sve ono što danas piše u programu Dragana Đilasa se u jednoj najvećoj meri realizovalo već i u tom periodu. Tako da ja ću samo spomenuti dva projekta koje sam ja realizovao u Obrenovcu i koja su doprinela da imamo tada 15%. Verovatno da smo ostali zajedno, danas bi se borili za 20 i 25. Naši sugrađani, a mnogo ih je žrtava tranzicije i naših, da kažemo, sugrađanki i sugrađana koji su stariji od 50 godina,
koji danas ne mogu da se zaposle, koji niko neće u tom periodu. Mi smo, naravno, uz saglasnost Dragana Đilasa i uz njegovu pomoć i podršku u Obrenovcu izdvajali iz budžeta sredstva kojima smo plaćali poreze i doprinose za naše sugrađane koji su stariji od 50 godina i oni su uz taj voucher se pojavljivali kod preduzetnika, kod bilo kom, da li je to državno ili privatno preduzeće i na neki način dobijali posao i isticali šansu da dođu do zaslužene penzije. Vi znate da kada se neko u tim godinama pojavi kod poslodavca, danas prosto nema nikakvu šansu da bude zaposlen. Žrtve tranzicije, u drugom smislu, znači oni ljudi koji su ostali bez posla u onim katastrofalnim privatizacijama koje su se dešavale, su od nas tada u Obrenovcu dobijali vouchere u visini od 20.000 dinara usluga komunalnih preduzeća čiji je osnivač gradska opština Obrenovac, tako da i to je bio jedan element pomoći i podrške našim sugrađanima. Tako da kažem, to su bili neki vidljivi i praktični, da kažem, benefiti običnih ljudi koji su oni mogli da osete i Socijalistička partija Srbije je činila ono zašto je osnovana, zašto i postoji. Prosto svaki član SPS-a danas misli da je upravo tu zbog toga što treba da pomaže običnom čoveku. Tada je bilo 15%, danas je pitanje da li će dobiti i 5%. Zašto? Pa zato što prosto ja sam naravno i u toj fazi kada se promenila vlast i kada su došli naprednjaci bio u nekom periodu predsednik opštinskog odbora i član glavnog odbora imao neke funkcije u stranci. Znate kako? Obični ljudi kojima ja pripadam, obični članovi, uvek gledaju to rukovodstvo kao bogove i misle da sve ono što oni rade da je to najbolje i da to će dovesti do nekog dobra u krajnjem. Međutim, prvo gledate, umanjuje se penzije i plate zaposlenima u javnom sektoru, penzionerima, gde je granica, kažu, 25.000, poslanici SPS-a podižu ruku. Umanjuju se socijalna davanja raznim kategorijama, poslanici SPS-a podižu ruku. Bez ikakvog problema i bez ikakvog pitanja. Izmene i dopune zakona o radu. Polako počinjemo da zakoračujemo u robovlasništvo. Bez ikakvog komentara, niko ništa ne sme da pita, prosto podiže se ruka i za takvu stvar. Gledamo u Beogradu, gledamo širom Srbije, domaćinstva koja žive bedno, koja su ne svojom krivicom došla u neku jako tešku situaciju za dug od 2.000 ili 3.000 evra za komunalne ili neke druge usluge, bivaju izbačene na ulicu, izvršitelji dolaze, rade svoj posao, ne mogu da ih sačuvaju ni njihove komšije, niti prosto okruženje koje želi da ih zaštiti, čitave porodice završavaju na ulici zbog duga od nekoliko hiljada evra. Mislim, ja se pitam da li je moguće, umanjuju se prava zemljoradnicima. Nekada su subvencije po hektaru bile nekih 14.000, sada su one 4.000. Prosto ljudi nemaju nikakvu zaštitu, uvozi se sve od voća do povrća, prosto su ljudi prepušteni sami sebi. Da ne govorimo o zaposlenima u prosveti koji prosto moraju da imaju ogroman autoritet i ugled, oni su srozani na najniži nivo, pre svega zbog toga što su ljudi prosto mnogi videli šta će njima škola, oni kupe lepo diplomu, učlane se u Srpsku naprednu stranku i prosto pronađu ostvarenje svojih snova, a deca koja prosto su u sistemu koja žele da stiču znanje, koja se muče naravno da bi završila škole i da bi završili državne fakultete. Danas, obično kada to sve završe, mi ih više ne vidimo u našoj zemlji. I kažem, to je skup stvari, skup, da kažem, nekih ružnih ponašanja prema građanima ove vlasti, koju je, nažalost, podržavala Socijalistička partija Srbije, koji su bili razlog da ja jednog trenutka prosto počnem da podižem glas, da protestujem na organima partijskim,
i na kraju kada čak SPS nije imao ni svog kandidata na predsjedničkim izborima, kada sam vidio da je to direktno utapanje u Srpsku naprednu stranku, ja sam podneo ostavku, rekao sam ja neću da podržavam ovakvu politiku, ja neću da podržavam Vučića, ja neću u kampanju da idem sa Bogoljubom Karićem, Mlađenom Dinkićem i ostalima. Socijalista naravno ostajem, nisam im vratio knjižicu jer nemam kome tamo da je vratim, a osnovao sam Udruženje građana Socijalistički pokret Srbije sa jednom grupom mojih drugara i istomišljenika, prosto kao jedno lokalno udruženje koje ima prosto jednu viziju da nastavimo onu politiku i onu ideologiju koju ne možemo danas provoditi kroz SPS. Gde se izgubila ideologija SPS-a? U kom trenutku je ona nestala? A de facto je nestala, tako? Da. Ja mislim da je te ideologije bilo i da se ona praktično prepoznavala do trenutka ulaska SPS-a u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Dobro. Mislim da je SPS državotvorna partija. Imala je tu nesreću da je bila vladajuća u najteža moguća vremena raspada Jugoslavije, građanskog rata, sankcija i svega onoga, ali naravno nije SPS kriv za sve to i bilo je tu mnogo i objektivnih okolnosti i prosto ja dan danas neću da kažem, ja poštujem lik Slobodana Miloševića i delo i poštujem danas i neke ljude iz rukovodstva SPS-a poput Milutina Mrkonjića, poput profesora Peđe Markovića. Ti ljudi i dan danas su na toj liniji, ali mislim da su oni usamljeni. Ja mislim da bi spas za Socijalističku partiju Srbije i za članstvo bilo da na ovim izborima oni ostanu bez cenzusa i da se na neki način obnovi rukovodstvo, da na čelu dođu ljudi koji će vratiti politiku Socijalističke partije Srbije, vratiti borbu za sve one ideale i onu ideologiju zbog čega ona i postoji. A oni su dali ideologiju zarad pojedinih ličnih interesa. Upravo tako. Da. Dobro jutro, poštovanje, ima neko na telefonske vezi. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Halo. Čujemo vas u programu, ste. Dobro jutro. Dobro jutro. Zovem iz Beograda, imam samo jedno pitanje za Tamaru. Izvolite. Zašto nema gospodina Siniše Kovačevića? Nigde ga ne vidim, ni kod vas, niti bilo gde. Znate šta, gospodin Siniša Kovačević ima privatne obaveze, to svakako znate, i trenutno je u toku kampanja, tako da se on pojavljuje i da je više na terenu. Ne možemo baš sve dovesti u studio. Eto, to je jedini razlog. Inače, zvali smo ga i bit će prilike pa će doći kod nas. A da li će biti prilike ova 2-3 dana još dok ne krenu? Znate šta, da vam ne dajem lažno obećanje, mislim da neće. Mislite da neće? Da, da, eto. Eto, žao mi je, ja volim njega da čujem, pa eto, to sam htela samo da... Pa potrudit ćemo se, evo, ako ništa drugo, valjda u nekom dobrom ambijentu nakon 4. marta da dođe gospodin Kovačević i ja bih hvala da ga ugostim. Dakle, sve je drugo u redu, jedino je sprečen, jel' tako? Jeste, naravno, naravno, eto, to je jedini razlog. Ima mnogo posla, čak nije ni sprečen, nego ima mnogo posla, eto. Tako. Samo sam to htjela, svako dobro. Dobro, hvala i vama, hvala što ste se javili. Da se negde osvrnemo na gospodina Antića, koji je kandidat za gradonačelnika Beograda, i to ste negde izjasnili neku vrstu nelogičnosti, nejasnoće. Može li Antić da bude dobar gradonačelnik Beograda? Ajde sad pričamo da može bude dobar gradonačelnik, pitanje je hoće li preći cenzus. Mislim, to je, budimo realni. Gospodin Antić je moj prijatelj, moj drug, mi smo 27 godina radili jedan isti posao. Gospodin Antić bi mogao da bude dobar gradonačelnik, ali u jednoj politici koja je bila prisutna do onog trenutka dok je on bio najbliži saradnik Dragana Đilasa. Ja mislim da i Aleksandru Antiću i mnogim socijalistima u ovom trenutku je mesto u ovom frontu koji predvodi Dragan Đilas. Da li videli ste šta se desilo gospodinu Mrkonjiću kad je rekao da bi sarađivao sa profesionalcem kakav je Dragan Đilas? Oglušili se svi na njega. Ja moram da kažem zašto mislim da je mesto u ovom frontu. Prosto, Socijalistička partija Srbije nemoguće da, mislim, nije prirodno da ona podržava ovu atmosferu koja je stvorena u Srbiji u zadnjih nekoliko godina, posebno danas. Dobro. Prosto takav je strah
u vašem okruženju, malte ne u familiji, da niko prosto ne sme ni da se izjasni, ni da kaže slobodno, ni da kritikuje, ni da prosto, pa ne sme čak ni da zadrži za sebe svoj stav za to za koga će on glasati, šta mu se dopada ili ne dopada. Danas se, nažalost, jedan veliki broj Beograđana, preko 300.000, bar se oni tako hvale, nalaze u blokčićima. Nalaze se u blokčićima džepova ljudi jako problematičnih, ja neću stvarno da kažem neke ružne reči, ali prosto neki kažu polu sveta, gde postoje imena, prezimena, telefoni i oni bivaju pozivani na dan izbora da ih neko doveze do biračkog mesta da bi oni glasali. I nažalost oni to mnogi rade u strahu, jer znaju da od toga zavisi njihova egzistencija ili egzistencija njihove dece, ili prosto zbog neke usluge koju bi prosto u normalnoj državi do nekog benefita, kakav je zaposlenje, kakav je prosto bilo kakva pozicija u društvu, trebalo da bude dostupna u jednoj, da kažem, prirodnoj i normalnoj atmosferi, da način zaposlenja, prosto metod, zavisi prosto od kvaliteta tih ljudi, od potreba poslodavaca. A ne od članske knjižice. Ne od članske knjižice. I što je najgore, sve je došlo do te mere, do besmisla, da se bojim da ukoliko ovog puta pristojni građani, oni koji zaista se zgražavaju nad ovakvom presijom, ovakvim pritiskom i ovakvom, da kažem, ucenom građana, ako 4. marta ne izađu, bojim se da će se do te mere sjediniti i država, i grad, i vlast, i taj polusvet, da će to biti sve teže menjati. Zašto sve teže? Zato što pristojni ljudi neće da se tuku, neće da se svađaju, napuštaju zemlju. Znate i sami da 40-50 hiljada mladih ljudi svake godine ode iz zemlje, ne vide perspektivu u ovoj situaciji. Pa vi imate ljude koji nemaju danas ni srednju školu, a koji se nalaze na čelu najvećih državnih preduzeća koje gledamo na svim televizijama svako veče, i kada se oni tako nalaze, možete da zamislite kakva je ta linija i kakav je tek front ispod njih koji sve to gura. Ja mislim da mi treba i te sigurne glasove da oslobodimo. Prosto i oni su u okovima čiji ključ drži Srpska napredna stranka. I te ljude treba na neki način da oslobodimo i oni će da odahnu. Pa mi treba da 4. promenimo stvari, da pristojni ljudi dođu, da Đilas dođe, da bi mogao i on da bude smenjen posle 2022. ako ne bude valja. Da prosto svi mi ispratimo da li je to što je on obećao i ono što praktično je njegov program. On garantuje zato što je čovjek sve to već radio. On je sad samo malo to unapredio, ne malo, prilično, jer je prosto shvatio moramo pomoći i prosvetarima, i zdravstvenim radnicima, i policiji, i tih 16-17% gradskog budžeta pokriva sve ono zašto se on zalaže. Mislim, ja priznajem, najviše sam usmeren ka tom socijalnom nekom delu, jer sve ovo ostalo što se tiče struke i što se tiče znanja, on tu je toliko dominantan, što kaže naš proslavljeni legendarni selektor Dušan Duda Ivković, prosto da danas izlaze ljudi imenom i prezimenom i svojim delima jedan na drugog, on bi toliko dominantno pobedio da se to ne bi uopšte postavljalo kao pitanje. Ima na kojoj telefonskoj vezi, ako se ne varam. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje vam. Izvalite. I prvo da kažem, da izrazim svoju zahvalnost koju uvijek osjećam kad gledam vašu televiziju, što uopšte postojite u ovom medijskom mraku. I što imam priliku da se uključim i da nešto kažem i da postavim pitanje. Izvolite. Pa i opozicionari, oni koji su, mislim, na strani aktualne vlasti, evo, koliko čujem danas, bar uključili su se. Pa i to nije loše. Pa imam pitanje za gospodina
On je član, koliko sam shvatila, socijalističke stranke. Bio. Bio. Hvala Jeste. Bogu. Ja ne znam koliko je gospodinu trebalo vremena. Jer socijalistička stranka Srbije u oličenju Ivice Dačića, koji je lider u svojoj stranci kao što je Vučić, alfa i omega države, nažalost, glasanje samo u Skupštini za zakon o radu. Evo, pričali smo o tome, ne znam da li ste nas pratili od početka. Slušala sam sve to, koliko je trebalo vremena i ne znam kako je raspoloženje građana, da li vjeruju, da li neko i uopšte više može da vjeruje u sve ove, svu ovu gomilu laži. Su ovu gomilu laži. A vidjet ćemo 4. marta ko veruje. Sam bila, danas slušam da se jave neki ljudi koji, ja ne znam, otkud crpe informacije, verujte mi. Ja ne, mene nema za šta pas da ujede, ali da mi Vučić da, kaže, e, izvolite, evo vam stan, glasajte. Pa ne postoji ta cijena za koju bi ja takvu osobu voljela na čelu države. Dobro. Interesuje me to stanje, sve ono što se dešavalo u Obrenovcu, poplavi, sve to nije moralo da se desi. Ovaj sad aktuelni gradonačelnik, pa to je bruka i sramota. I kako se oni u Obrenovcu bore protiv toga i kako je raspoloženje biračkog tijela tamo, s obzirom da je to opština koja će isto uticati na rezultate izbora u Beogradu. Da. Hvala puno, prijatno. Hvala vama što ste se javili. Kakva je atmosfera pred izborom u Obrenovcu? Pa prvo samo da onaj prvi deo oko članova Socijalističke partije Srbije. Ja moram da kažem 98% članstva i simpatizera i glasača SPS-a su časni i čestiti ljudi. Oni su verovali i oni veruju rukovodstvu i oni su glasali i prosto tako su vaspitani, to je tradicionalna stranka i kažem vam, oni su mislili da čim rukovodstvo nešto kaže, to je tako i to će svakako biti dobro. Ja mislim da velika većina njih danas shvata da to nije tako. Pa evo vam primjer, u preko 50% opština u Srbiji SPS nije u vlasti sa naprednjacima. U preko 50%. Dobro. A onda gde jeste u vlasti, participira na način što nekoliko ljudi samo iz rukovodstava tih opština i gradova su neko ko je u vlasti i uglavnom tamo sede da bi primali plate bez ikakvog uticaja na politiku koja se kreira. Ja to slobodno mogu da kažem, to je definitivno tako. Socijalistička Srbija zaslužuje dobru i jaku socijalističku partiju Srbije i ona će, kad se oslobodi ovakvog rukovodstva, svakako biti u ovom frontu koji je i demokratski, i socijalistički, i socijalni, i koji prosto je front koji se zalaže za običnog čoveka, građanina, za njegova prava, a ne za blokčiće, sigurne glasove, pakete i ovo što se danas kreira. Kakva je situacija u Obrenovcu sada pred beogradske izbore? Ima li nade? Pa ja moram da vam kažem pošteno, vi u Obrenovcu, kao u ostalom i u celoj Srbiji, ali možda najizraženije u Obrenovcu, imate projekat Srpske napredne stranke, gde su oni sva javna preduzeća, sva državna preduzeća, čak i neka privatna, pa čak i neka strana, poput Meite, uzeli u svoje ruke i oni danas, dajući bodove i poene svojim poslušnicima i ljudima koji su njihovi članovi, a odlaze na mitinge ili rade neke stvari za stranku, zarađuju pravo da se zaposle. Moram da kažem da stranačko zaposlenje nije nešto novo i da se to dešavalo godinama, da ne kažem decenijama su ljudi koji su bili na vlasti na neki način pomagali i uticali da se njihovi kadrovi, njihovi ljudi zapošljavaju. Ali nikada to nije bilo na nivou projekta. Danas je to projekat i danas javna preduzeća isključivo mogu ući ljudi koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci, odnosno ako urade poslove za njih. Vi danas imate pražnjenje javnih preduzeća, direkcija, radnici u prepodnevnim časovima odlaze kad dođe bilo koji funkcioner SNS da napune salu i to ide javno u etar. Yes. To se nikad nije,
To se nikad nije dešavalo. A da posle kažu Slobino vreme je bilo mnogo loše, tada je bila najveća diktatura. Ja vam kažem, u Slobino vreme nikoga ni našta nije terao. Ja sam proveo prvo Iskri Barić u tri smene radeći 24 godine i tad sam bio socijalista i tad sam bio funkcioner. Mnoge prijatelje sam imao koji su bili na drugim stranama. Nikad niko nikog nije izvodio prisilno. Niti su postojali blokčići, niti je ikog upisivao da li će otići ili neće, a kamoli da li ćemo od toga zavisiti radno mesto. Da je bilo drugačije, nikad ne bi bio u toj partiji. Zato kažem, stanje u Obrenovcu je takvo kakvo jeste. Postoji naravno otpor tome, postoji nategnutost i napregnutost kod tih ljudi. Prosto naši ljudi, ja mislim i da i genetski nisu nikad dozvoljavali da ih neko baš previše zarobljava. Ja se nadam i očekujem da je ovo konačno trenutak da oni dozvolit će oni da ih ovi izvedu i da ih dovezu do glasačkog mesta, ali ipak iza paravana niko neće znati koga će oni glasati. Meni je to adut, a prosto ima i sve više ljudi koji ne dozvoljavaju ta poniženja. Ima sve više ljudi koji spuštaju slušalicu na one pozive i ucene i nuđenje da se stave na njihov spisak. Sve više ljudi prosto i vide, koji vide kuda sve ovo vodi, tako da zaista očekujem da ovaj front koji danas, politički front koji predvodi Dragan Đilas, može 4. marta da dovede do oslobođenja, da kažem, jednog novog oslobođenja Beograda, ovog puta političkog, ali i praktičnog, i da se prosto od 4. marta odahne, da se vrati osmeh na lica Beograđana, pre svega tim što će biti slobodni, a onda i sa realizacijom svega onoga što je i Dragan Đilas i grupacija oko njega, što su planirali da urade u Beogradu nakon toga što se preuzme vlast. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Pa vidite, ima jedan jednostavan štos na koji oni koji su ucenjeni od strane naprednjačke stranke mogu da iskiviraju glasanje za njih. Naime, bilo da menjaju listić popunjen za nepopunjen, ili da se islikaju, bilo da ga popunjavaju i slikaju kako je nalog partijaca, jednostavno kad fotografišu listić i ličnu kartu, posle toga neke okruže jedno, dva, još na dva mesta, taj listić postaje nevažeći. Prema tome, na taj način će umiriti svoju savest. Oni koji je imaju. Slikali su da su glasali tako, ali u stvari nisu glasali. Prema tome, škola Marifetluka radi i sa ove strane, ne samo sa njihove. Dobro. Hvala vam što ste se javili. Ali nekako treba svi da izađemo da glasamo i da znate da zaista kada stanete, i vi ste to rekli, iza tog paravana, pre svega neće biti mogućnosti da se fotografiše, obzirom na to da evo juče su bili baš pravnici iz Pokreta slobodnih građana, iz Narodne stranke koji su pričali o tome da su toliko dobro obučeni svi oni koji će biti na biračkim mestima, da neće biti moguće da neko unese mobilni telefon i da fotografiše listić. Hteli ste nešto vi da dodate? Čini mi se. Pa, htio sam da dodam, prosto setio sam se nečega što mi je neshvatljivo, ne mogu da ne pomenem, možda ćemo otići na neku drugu temu. Znate, za ovaj opasni otpad i za kancerogeni otrov koji je u tonama, u desetinama tona pronađen širom Obrenovca. Ne bi ja sad da, naravno, nadležni će se baviti tim i ko je šta uradio i odakle to tamo, ali samo želim da spomenem sednicu, obzirom da sam ja odbornik u Skupštini gradske opštine Obrenovac. 22. decembra je bila sednica Skupštine. Za otrov smo saznali u Obrenovcu već 15. decembra, jer su već tada u selu Vukiđevica pronađeni 25 tona, ogroman broj buradi i ovih, da kažem, kontejnera sa tim otrovom. Znači, 7 dana pre te sednice se znalo za to. Ja sam predložio da se, jer su meštani tog sela i okolnih sela bili u paničnom strahu, kao što je normalno
šta se tu dešava, da li je, tamo nema vodovoda, tamo ljudi piju bunarsku vodu, domaće životinje piju upravo takvu vodu. Ta voda se koristi za kuvanje, koristi se kao tehnička voda. Prosto su me zamolili da na Skupštini otvorimo tu temu. Ja sam napisao predlog da se uvrsti u dnevni red po hitnom postupku rasprava o tom otrovu i da se pre svega da informacija što je moguće pre o tome šta se tamo dešava, kakav je to otrov, da li ugrožava životnu sredinu, zdravlje ljudi koji tamo žive. I verovali li ne, odbornici Srpske napredne stranke i dva odbornika Socijalističke partije Srbije, jer četiri su nezavisni, kao što sam ja, praktično otkazali poslušnost, oni su glasali protiv. Oni su glasali protiv. Da li vi možete da shvatite prosto, da li možete da shvatite da neko može glasati protiv toga da se utvrdi da li je bezbedno živeti u nekom delu opštine. A biti njihov predstavnik. I dan danas nema zvanične informacije. I dan danas Skupština grada nije proglasila vanrednu situaciju u tom delu opštine, uzela uzorke, dala zvaničnu informaciju šta se tamo dešava, a to je zahvatilo nekoliko sela. Tamo ljudi žive od poljoprivrede. Prvo se oni boje. Boje se ljudi koji od njih kupuju. Skupština grada nije reagovala, kao što nije reagovala ni onda kad je bila poplava, nije reagovala adekvatno. Tamo se moralo prosto uvesti na neki način vanredna situacija, jer ona jeste vanredna, obezbediti dovoljan broj i tehničke vode i pitke vode, ako je potrebno krenuti već sa uklanjanjem slojeva zemljišta koji su zatrovani, da se prosto tamo što pre počne stvarati uslov za normalan život, ali do dan danas se ništa nije uradilo. I kad sam već kod tog dela Obrenovca, to je čitava jedna grupa sela koja nema pitku vodu. Znači, voda do njih nije došla u 21. veku i sad vi možete da zamislite priču oko fontane ili oko jelki od 80 i nešto hiljada evra ili prosto nekih trošenja i bahatosti koja se sprovodi na nivou grada, gdje se donose odluke za celu teritoriju Beograda, a tu je i Obrenovac sa tim selima, i vi praktično dan danas nemate u 7-8 sela u tom delu Obrenovca pitku vodu, niti je tu u izgledu da se to skoro desi. Evo, ako se slažete, pogledat ćemo jedan kratak promo pa ćemo nastaviti dalje sa našom emisijom. Ostanite s programom Naše Balkan televizije, 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Vidimo se brzo. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. U društvu živih pesnika jedna je žena koja piše ženu. Pesničko krajnje iskreno srce srpske književnice Marije Nightheffer-Popov uvešće vas u tajne mudrosti ljubavi i strasti ženske duše i tela, u ženu u svoj njenoj mudrosti. A vi, muškarci, spoznaćete našu suštinu, suštinu žene. Za sada knjigu poezije Ja pišem ženu Marije Nightheffer-Popov možete naručiti putem sajta Amazon ili na telefon +381 63 522 735.
Beogradska promocija 23. marta. Srpske književnice Marije Nightheffer Popov. Realan osvrt na kampanju, do sada urađeno i očekivanja. Realan pogled na teme i pitanja koja interesuju i muče Beograđane. Politički analitičar Đorđe Vukadinović. Uživo večeras od 21 sat u emisiji Srbija realno. Iz režim ja vidim imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Mi smo se nedavno čuli, ali sama sam htjela uz pozdrav. Naravno, tog časnog i odgovornog čoveka svaka čast. Dok ima takvih ljudi, Srbija ne može da propadne i brzo će da se uspravi. I veliki pozdrav, eto, samo sam to htjela i svaka vam čast. A građanima koje ja poznajem, se koža ježi na Ivicu Dačića i njegovu družinu. Pozdrav veliki i eto, svako hvala. Dobro. Pozdrav. Hvala puno. Hvala, pozdrav i vama. Ovo je bilo jedno konkretno izlaganje. Da. Neću ulaziti u detalje, ali svakako lepo čuti ovako kada se javi gledaoci iznesu tako lepo mišljenje. Ali hajde se dotaknemo i javnih preduzeća. Gde su najveći problemi kada govorimo o Obrenovcu? Pa, da budem iskren, što se tiče Obrenovca, ta poplava koja je bila stvarno katastrofalna i naravno, životi se nikad ne mogu vratiti tih 16 ljudi koji je stradalo, prosto to je nešto nenadoknadivo. Što se tiče same infrastrukture i vraćanja Obrenovca u normalu, tu je mnogo učinjeno. Tu je pomoć koju je pružila pre svega međunarodna zajednica, da kažem, Evropa, Rusija, mnoge strane zemlje su, Norveška, mislim, ne bi sad nabrajao pojedinačno, ali je zaista ogroman novac ušao u Obrenovac, mnogo infrastruktura je obnovljeno, javnih objekata, škola i tako dalje, i to je, Obrenovac je, uslovno da kažem, vraćen u normalu. Naravno, mnoga domaćinstva su postradala, neki su se manje vratili u normalu, neki više, ali prosto bilo ne ponovilo se. Mislim da je trenutno najveći problem što se toga tiče da li se izvukla dovoljna pouka vezano za tu situaciju i da li stručni ljudi drže danas to pod kontrolom, jer niko ne garantuje da se to ponovo u nekom maju neće ponoviti. Pa da, što kaže gospodin Đilas, tu vidimo uniformisana lica, nekompetentne ljude da se slikaju, da trče, da jure, a da onih ljudi od struke koji su upravo jedini merodavni da tada reaguju, prosto budu negde u zapečku i da oni ne postoje. Kažem, najveći problem javnih preduzeća je danas jedno, da kažem, partijsko upravljanje njima, koje je od nivoa samih najviših rukovodstava, jer u gro javnih preduzeća rukovode ljudi sa sumljivim i problematičnim diplomama, onda možete zamisliti kakav je nivo ispod njih. Mislim da se to svakako mora istražiti i da to mora biti jedan od apsolutnih prioriteta, to je revizija diploma svih stečenih u posljednjih možda 10 godina kada je to uhvatilo maha. Mislim da je danas epidemija toga, jer zbog naše dece, zbog sve dece koje pošteno stiču znanje, zbog akademske javnosti, zbog njihovih nastavnika, profesora, mislim da je ova država zbog sebe dužna da tako nešto uradi. To je rak rana obrenovačke privrede, javnih preduzeća, pre svega jedno partijsko, nestručno upravljanje koje dovodi i do partijskog zapošljavanja, da kažem, nestručnog rada. Mi smo imali primjer u oktobru ili novembru mesecu jedne velike havarije na vodovodu koja je direktna posljedica svega ovoga, i to su neke stvari koje se moraju sistemski promeniti. Ono na što Dragan Đilas može da utiče odmah posle odmah čim sedne da kažem, on u stvari ne sedi, on je gradonačelnik koji nema fotelju ili stolicu, to je da AD Dragan Marković, Obrenovački, koji je sada u stečaju,
koji je nešto slično PKB-u, samo u malom. Da kažem, mnogi gradovi, mnoge opštine u svetu bi bile ponosne da imaju jedno takvo preduzeće koje ima preko 3000 hektara obradivih površina, koje ima svoju farmu krava, farmu rasnih svinja od 20.000 najkvalitetnijih mogućih, svoju mešaonu stočne hrane, svoju pekaru, svoju klanicu, svoj mlin i jednu zaokruženu proizvodnju hrane koja je u nekim minulim godinama i decenijama Obrenovčane hranila sigurno najzdravijom mogućom hranom. Najzdravijom. Ono što je danas, vidimo i sami, veliki problem, to je nezdrava hrana, to je nešto što se uvozi, što je prepuno lekova ili nekih, da kažemo, hemikalija. Jeste. To je Obrenovac imao. I neko je to gurnuo u stečaj, po meni, samo zbog 300 hektara građevinskog zemljišta koji se nalazi u jednoj kvalitetnoj građevinskoj zoni. Nadam se i očekujem da Dragan Đilas integriše AD Dragan Marković, da se prosto urade administrativni potezi koji će na neki način oživeti AD Dragan Marković, integrisati ga u PKB i od toga napraviti jedan gigant koji će čitav Beograd hraniti zdravom i kvalitetnom hranom. Dobro li vidite što se sada dešava sa PKB-om? Naravno da vidim. Mislim, ja govorim o onom periodu kada je on spasio PKB i kada ga je stavio na noge. Vidimo ponovo pokušaje da se sve to rastura. I to je jedno dobro građevinsko zemljište, prije 6 hektara. Lasta, mislim, brend, nešto što postoji. Mislim, sve i nas Obrenovčane, pre svega, i ove prigradske opštine, svaka uspomena i svako sećanje na jedan pristojan prevoz koji je postojao vezuje za Lastu. Lasta se priprema da se udomi, trebalo ju je prvo naravno upropastiti, pa sad pred izbore malo kupiti autobusa, tako da sutra kad taj to kupi dobit će i nove autobuse. I to je prosto jedna strategija bratije koja ima svoj sistem na koji način da sebe obogati, da druge učini zavisnima od sebe i da na taj način, ako je moguće, vladaju doveka, ali mislim da to neće uspeti. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, koji se nama? Sa Novog Beograda zovem. Dobro. Eto, da se ne predstavljam. Slušao sam malo pre gospodina, pozdrav za vas sve u studiju. Nemam nikakve pitanje za gospodina gosta, ali slušao sam gospodina malo pre koji je izneo ono oko nevažećeg listića. Dobro. Još bolje je sistem. Uzmite, zaokružite ako već morate i slikajte ovoga za koga ste glasali, za koga morate glasati. Preškrabajte to, zaokružite koga u stvari želite i listić je važeći. Vidite kako je vreme došlo, moramo da se dovijamo. Na koji način da nekog se tamo ne naljuti, da bude zadovoljena, da mi je strašno stvarno. Pa eto to, ja sam samo toliko htio da bi ljudi bili obavešteni, znam to, ovo je sigurno da je to tako i bolje nego nevažeći listić, bolje da bude važeći i da se glasa da se skinu ovi spasti, eto. Dobro, hvala vam. Pozdrav. Pozdrav za sve vas na Novom Beogradu. Razumete ove ljude koji se evo dovijaju zaista na koji način da se tamo, da budu poslušni jer im je neko nešto dao, obećao ili ih ucenio, a da sa druge strane zadovolje to svoju neku možda savest, kako je prvi gledalac rekao. Jel ih razumete sad u ovoj situaciji? Znate kako, ja se sjećam onog serijala Zona sumraka i meni sad ovo sve podsjeća onako malo kao da sad smo mi u toj, učestvujemo u jednoj takvoj, u takvoj emisiji. Prosto, ja ne znam kako je bilo kad je bila okupacija. Mislim, naravno nisam bio rođen, ali ja ne znam prosto, pa da su ljudi tada razmišljali na sličan način i sa ovakvim strahom kako se danas ljudi plaše, pa mi bi danas bili prosto ovde, verovatno Nemci ili ne znam nija šta bi bili. Ja umesto tih kombinacija sa više zaokruživanja ili sa nekim, da kažem, trikovima oko toga sa mobilnim telefonom, prosto Beograd je bio slobodarski u celoj svojoj istoriji. Svako ko je danas žitelj Beograda prosto mora da preuzme ulogu da i on
da se ponaša sa tradicijom tog grada u kom živi. I da se prosto ne plaši da tog dana, ako treba, i javno zaokruži, jer on zaokružuje normalan i pristojan i miran život za svoje dete, za svoju porodicu, za svoje potomke. Ja sam sad, sticajem okolnosti, penzioner, relativno mlad, zato što prosto izgubio sam zdravlje i bio sam u prvoj ishrani nakon bombardovanja i svašta se tu dešavalo i prosto, ali imam dvoje dece, čerku i sina. Čerka je student treće godine ekonomije, sin sad treba da upiše fakultet, završava gimnaziju. Pa ljudi, znate čega se najviše plašim? Pa najviše se plašim toga da će da završe škole i da odu u Kanadu i da odu u Australiju. Taj strah mora da bude najveći, znači da sačuvamo našu decu u našem Beogradu, u našoj Srbiji. I zbog toga nemojte da se plašite, tog dana glasajte za slobodu Beograda i Beograđana, za jedan pristojan i miran život. Mnogo je manje onih o kojima mi sad pričamo i kojih se plašimo nego nas normalnih. Svaki četvrti glas u Beogradu je glas za SNS. I zato, ako se izađe u dovoljnom broju, nema čega da se plašimo. Prosto kažem, samo tada razmišljajte o svojoj porodici i o tome da živite u gradu koji je uvek bio slobodarski. A sad vas neko gleda i kaže, pa ja i mislim o svojoj porodici, evo, otpustit će mi dete ako ne glasam za njih. I šta onda? Pa neka otpuste dete. Neka otpuste dete, neka nas otpuste sve. Ili ajmo svi da se učlanimo tamo. Ili ajmo da čekamo 4 godine na onaj paket što će sad dobiti, pa će dati glas, pa onda čekaju 4 godine, doduše kod njih nije na 4 godine. Oni imaju na godinu dana, pa češće daju pakete. Pa ako ti sa paketima i ti koji su sigurni glasovi, ti koji gmižu, treba da pobede nas koji hodamo, pa nek nas pobede. Ako su oni jači, neka pobede. A nisu jači, siguran sam, pristojan deo Beograda će da pobedi 4. marta. Dobro, hoćemo li da uputimo, evo, da ste već na neki način i uputili poruku svim građanima da ne treba da se plaše, ali još jednom onako, zašto baš Dragan Đilas, zašto baš upravo ta koalicija koja je najjači opozicioni front na ovim izborima? Zato što je najjači opozicioni front je pod broj 2. Pod broj 1, jer je to front koji razume probleme običnog građanina, običnog Beograđanina, koji mu izlazi u susret i rešava njegove najveće probleme u kojima se oni danas prosto nalaze. Kažem ponovo, to nisu obećanja, to nisu predizborne obećanja i priče. Ovde govorimo o ljudima, ovde govorimo o Draganu Đilasu, čoveku koji je sve ono što danas piše u njegovom programu sa 70 ili 80% već sprovodio pre nekih 4 ili 5 godina kada ga je prekinula ova naprednjačka vlast. On na kraju ni tada nije izgubio izbore. On nije gubitnik. On je otišao u opoziciju zato što su moji socijalisti prešli na drugu stranu. E sad vratite se socijalisti na pravu stranu, da se vratimo i na onih 15-20% i da sa Draganom Đilasom zajedno radimo sve ono zašto smo na kraju i napravili tu partiju i zbog čega smo na kraju socijalisti. Hvala vam, gospodine Maršoviću, na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste sa mnom popili ovu jutarnju kafu sad pred izbore, pa vidjet ćemo kako će biti tog 4. marta, a i nakon toga. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Za kraj ćete pogledati, evo, baš jedan prilog posvećen Beogradu. Šta su neki čuveni ljudi rekli o našem lepom Beogradu? To nikako ne treba da zaboravimo. Naročito, eto, u ovim situacijama kada se mnogi trude da Beograd izgleda manje lep nego što zapravo jeste. A za sam kraj, evo, jedne dobre preporuke, tačnije tople preporuke za dobru knjigu. U pitanju je knjiga Ja pišem ženu, koju je napisala Marija Popova. Ovo je zaista jedan fenomenalan roman, roman o ljubavi, mudrosti, životu. I evo, ako vam žena preporuči ženu, onda znajte da je preporuka iskrena i od srca. 23. marta u Beogradu biće promocija, ali ćemo vas blagovremeno obavestiti. Hvala butiku Max koji se nalazi u Sokačetu broj 2 u Pančevu. Hvala Danijeli Vidojević frizerki. Hvala vama, naravno, što ste bili još jednom uz nas, uz jutarnju kafu. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Ja vas pozdravim i želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.
Mm-hmm.